Više devojka drugari, osnovao sam kontakt, ne bili prijatelji, inače. Znači, bivša devojka ti isto pomogla? Jesu, da, bila je sa mnom tu, tu. Da, to mi je prijatelj, to više govorimo, to ljudi se tripuju, da se... Ja i moja bivša devojka smo kao brat i sestra, imamo odnos, mi smo jako dobri prijatelji i ovaj... Ona je uvijek za mene tu, što god da mi se desiš i ja za nju. Isto smo stvarno ostali u jako dobrim i korektnim odnosima. Nismo se nikad svađali, ono, bukvalno, ko brat i sestra se, ono, poštuje. Reci mi, ovaj, mnogi komentarišu da patiš za Suzanom i da je ova situacija negde baš se upravo i desila zbog toga što si, imaš pad koncentracije. Inače, i u tvom životu, ne samo, a da je ova situacija upravo to nije bila neki vrhunac. Ja ne znam ko je to mogu vam da kaže, mene ljudi uglavnom ne vide, ja sam neko koja imam problema neki zdravstvenih, nevezano za ovo sa želucem i ovaj, generalno vidim malo ljude. Ne znam ko mogu to da kažem, ne protim, ali jedno čekam da izađe, da se vidimo, da nedostajem i to sve, ali nisu da potim, nego malo mi krivo to što sam ono tamo stavao, sve ne radim, imam te neke finansovne probleme koje sam trebao da rešim. Sad mi se i ovo desilo, tako da ne znam. Reci mi, imaš li neku poruku sada? Kome? Za sve. Pa da imam poruku, eto, nemojte voziti kad ste ovaj... umorni, parkirajte se sa strane ili nešto. I tako.